Dragi Partizanovci, veliki pozdrav i dobrodošli u još jedan Partizanov podcast. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a moj današnji gost je fudbaler u usponu, namjerno neću reći zvezda, taj izraz ovdje ne koristimo, ali fudbaler od kojeg puno očekujemo i koji ja zaista iskreno mislim predstavlja budućnost Partizana, Nemanja Trifunović. Trifke, dobrodošao u Partizanov podcast. Hvala, Ognjen, bolje te našao. Snimamo ovo neposredno, mislim nije neposredno, zapravo jutro nakon utakmice protiv IMT i ti si mi rekao da nisi spavao celu noć do ovog intervjua, ali govorit ćemo o tome malo kasnije. Za početak da te onda razmrdam za dobro jutro jednom penal serijom. Ili. Gol ili asistencija, šta ti je draže? Gol. Titula ili Liga šampiona? Titula sa Partizanom ili... Ili Liga šampiona sa Partizanom? Liga šampiona. Dribling ili dupli pas, šta više voliš? Dribling. I mogu zaista da kažem da sam video i na pripremama da se radi o jednom nevjerovatnom driblingu, siguran sam da će publika tu uskoro imati prilike da vidi. I čvrsta odbrana ili ubitačan napad, šta misliš da je važnije, a šta misliš u čemu ti više uživaš? Pa važnije jedno i drugo, ali više uživam u ubitačnom napadu. A naravno, krilo. Da vidimo sada što se tiče utakmice sa IMT-om, nisi igrao, ali sveži su utisci, zaista je bilo nevjerovatno jedna velika i značaj te pobede je nemerljiv. Na kraju je bilo malo i turbulentno, rekli bismo, tokom proslave. Pa da, kako se zove, pobedili smo, to je mnogo važno za nas jer idemo na pauzu kao u vrhu tabele. Bila je stvarno jako teška utakmica, ali smo na kraju uspeli da pobedimo. I atmosfera je bila sjajna, navijači su vas vodili maltene do preokreta. Pretpostavljam da si ti kao i saigrači verovao do samog kraja da ćete uspeti da preokrenete utakmicu. Međutim, na kraju, kad je bilo veliko slavlje, njihovi protivnički fudbaleri su bili, onako da kažemo, malo, ajde da kažemo, u žaru borbe i verovatno su se i oni iznervirali što su izgubili, ali video sam i s tvoje strane da ste dosta smirivali situaciju, da ste gledali da do kraja ostanete sportsmeni. Pa jesmo, naravno, kako se kao prvo, uz pomoć navijača mi stvarno možemo sve. Jednostavno, bili su nam podrška do posljednjih minuta i svi smo verovali u taj preokret. A što se tiče toga, naravno, to se desi jer jednostavno to je fudbal i emocije su prevladale u tom trenutku i... Pre nego što krenemo o tvom debiju, mene zanima, to jest ja već znam, ali verujem da navijače zanima kako si ti došao u Partizan, odnosno ko te je pozvao, jedno veliko ime u svetu Partizana, ko te je pozvao i rekao, Trifke, trebalo bi da dođeš u Partizan? Pa, mene je pozvao Saša Ilić. On je tada bio selektor za mogodištu reprezentaciju, on me pozvao da dođem u Partizan. I pretpostavljam kada te pozove jedan veliki Saša Ilić i kada ti kaže Trifke, ti si igraš za Partizan, da to predstavlja veliku privilegiju, ali i obavezu na neki način. Pa naravno, ipak on je u tom trenutku bio selektor, legenda Partizana, jednostavno to je jedna velika težina, taj poziv, i taj poziv nisam mogao da odbijem jednostavno. Pre toga si igrao u Borcu iz Čačka, jedan veliki klub srpskog fudbala koji nažalost prolazi kroz neke teške trenutke u svojoj istoriji, ali takođe jedan tim koji se nadamo da ćemo nekad u budućnosti ponovo gledati u prvoj ligi Srbije. Pa ja se nadam, idu ka tome, napadaju sad da dođu u viši rang i uskoro se nadam da ćemo ih gledati u Super ligi. Kakav bi osjećaj kada si prvi put došao na teleoptik i sada, pretpostavljam, ti si u Čačku vjerojatno bio već u tom godištu jedan od najperspektivnijih igrača, međutim ovdje je zaista puno kvalitetnih igrača. Pa da, kada sam došao bio sam malo uplašen, što je normalno. Došao sam ovdje, su svi igrači kvalitetni, samo ja jedna jaka generacija, Samet Baždar, Janko Evremović, Matija Stefanović i jednostavno... Mnogo je bila velika razlika nego u Čačku. Pripreme, ovo su bile tvoje prve pripreme, ako se ne varam. I, boga mi, dobro se radilo, istakao si se, postigao si neke golove u prijateljskim utakmicama, neke asistencije. Kako je izgledao rad sa prvim timom iz tvoje perspektive? Pa jednostavno, mnogo velika razlika između seniorskog i omladinskog fudbala. U početku mi je bilo jako teško, još uvijek se privikam jer jednostavno nekim igračima treba do 6 mjeseci godinu dana se priviknu, ja sam tu samo 2,5 mjeseca, još uvijek mi je teško, još uvijek se mučim, ali verujem će vremenom da se naviknem i da pokažem šta znam. Onda je usledio i tvoj debi, prilično rano, što kažeš, svega 2,5 mjeseca nakon što si priključen prvom timu.
A utakmica je bila fantastična protiv Vojvodine u Novom Sadu, pune tribine, nikad više partizanovaca, imao si priliku da pred njima istrčiš na teren. Kako je to izgledalo? Pa pre svega tebi zahvalim trener Igor Duljev što mi je ukazao šansu. Pa vas je bio nevjerojatno, pravo ti kažem, i nisam u trenutku znao gde se nalazim, jednostavno u sekundi je sve prolazilo kroz glavu, jer o tome sam sanjao ceo život i eto se desilo i verujem da sam bio u šoku par minuta, nisam znao kako, ne mogu da ti opišem kako to izgledalo. I sad često fudbaleri pričaju u floskulama, naravno da nam znači publika. Međutim, zaista kada je jedna takva atmosfera kao što je u Novom Sadu, kao što je sada bila na Voždovcu, kada izađeš na teren, kakav je osjećaj? Kako se ti u tom trenutku osjećaš? Osjećaj je bio stvarno nevjerojatan, ja to ne mogu opisati rečima, jednostavno bio sam jako srećan, jer ja kažem navijači i navijači su nam uvek vetar u leđa i podrška i jednostavno mnogo nam znači. Ko su ti uzori ili da kažemo negde mentori u trenutnom Partizanu, neki stariji igrači koji na vas mlađi imaju jako pozitivan uticaj, koji vas negde i uče, tu su uz vas, žele da vam objasne neke stvari? Pa izdvojio bih, mislim, dosta svi nam pomažu, naravno, svi su uvek uz nas da nam pomogu da budemo bolji, ali izdvojio bih Aleksandra Šćekića. Jer je on uvek sa nama mladim igračima, dosta nam pomaže tokom treninga, utakmica, jednostavno uvek je tu za nas. Pravi lider, Aleksandar Šćekić. Koji je futbaler za koga bi rekao među futbalerima Partizana da je najbolji na treninzima? Eto, tako da opišem. Pa ne bih nikog izdvojio, oni su svi dobri, samo svi se trude, svi odlično treniraju. Dobro, onda pošto imamo te politički korektne odgovore, onda te neću pitati ni kojem golmanu je najteže dati gol. Ove, neka bude da je svima jednako teško ili jednako lako, možda u tvom slučaju. Šef Duljaj, rad sa njim, dao ti je šansu da zaigraš za prvi tim, ima jednu viziju, meni se čini da, ne čini mi se, nego znam da pokušava da napravi jedan modern Partizan, jedan Partizan koji se oslanja na mlade igrače, Partizan koji je ekonomski održiv, gde većinu vas mladih igrača u budućnosti zaista očekuju veliki izlazni transferi, gde Partizan mora jednostavno tako da funkcioniše, ali Partizan koji mora da bude brz, koji mora da bude agresivan. Kako tebi izgleda rad sa šefom Duljajem? Pa, kao prvo, jako je posvećen svom poslu, mnogo pomaže nama mladim igračima da se što pre naviknemo i da napredujemo. Jednostavno, on je igrao fudbal, današnji fudbal je igrao na najvišem nivou i tako da on želi da sve prenese na nas, svo znanje koje je stekao. Veliki broj legendi Partizana je trenutno u klubu. Skoro smo pravili taj specijal povodom 20 godina od Newcastle. Ti si mi rekao da si pogledao i da ti se mnogo svidela ta emisija. Tu je Ivica Kralj, tu je Milivoje Ćirković, tu je Albert Nać, tu je Igor Duljaj, Đole Pantić sa golmanima. I zaista sa svim tim ljudima imati priliku da razgovaraš, da sarađuješ. Sećam se na pripremama, razgovarali smo i sa Milivojem Ćirkovićem, on nam je prepričavao kako je to sve izgledalo u Newcastle. Negde i motiv da sve to ponovite jednog dana. Pa naravno, to je jedna velika težina, mislim, to su sve legende Partizana i ljudi koji su učinili jedan istorijski rezultat. Jednostavno, sve što nam kažu, to je jedna težina i to je motiv da radimo što više, da napredujemo i da mi ponovimo taj rezultat jednog dana. A šef Dulje, svi znamo kakav je bio igrač i znamo šta je veliki Zinedine Zidane govorio o njemu. I čini mi se da i dan danas na treninzima kod njega najvažnije ono što ga je krasilo tokom karijere, to je disciplina, zalaganje, trud. Sve ostalo može da se oprosti, kao što on kaže, ali ove tri stvari su jednostavno neophodne. Pa tako to uvek traže nas i na treningu i na utakmici, stvarno to stalno zahteva. Da li je možda Kristijan Belić jedan od lidera? Vidimo da ga navijači obožavaju i vidimo da je to zalaganje definitivno nešto što je potrebno u ovom Partizanu. Pa naravno, Belka je jedan stvarno nevjerojatan prvo, pre svega momak, a kao drugo, sjajan igrač, ima preveliku želju i sve zaslužuje, sve ovacije, on to zaslužuje svojim igrama. Koja je tvoja najveća prednost kao fudbalera? Pa, dribbling. A koja je tvoja najveća mana? Fizika. Dobro, na tome može da se radi. Dribling je teško naučiti, to je neki valjda prirodan talenat, a masu ćeš, ja mislim, siguran sam, vremenom i dobiti. Da vidim, gde vidiš sebe za 5 godina? Pa u Ligama petice. A koji su ciljevi u Partizanu do tad? Da osvojimo titulu, da osvojimo duplu krunu, da se plasiramo u Ligu šampiona. To je sad.
sasvim dovoljno što se nas navijača tiče. E sad ovako, ja sam bio na priprema, video sam kako treniraš, video sam kako igraš, da je to jedan zaista neverovatan dribling, biciklica, neuhvatljiv za saigrače i u budućnosti za protivnike. Čak sam ti nadenuo i nadimak, beli dijabate, a na tebi je da to sve sada dokažeš, jer jedno su treninzi, jedno je omladinski futbal, a sasvim drugo je seniorski futbal, futbal u Superligi Srbije, koja je dosta čvrsta, koja je dosta se oslanja na fiziku, gde su protivnički futbaleri često vrlo robustni, snažni, jaki, i koliko će biti, kažemo, teško možda da se snađeš u jednoj takvoj ligi kao, eto, debitant? Pa, za sada, iskreno da budem, još uvijek se navikam, jer ja ponavljam, samo 2 mjeseca igram seniorski futbol i teško mi da pokažem šta znam, ali verujem da ću vremenom pokazati šta zapravo mogu i pokazati se pred navijačima. Ja sam siguran u to, zaista, i siguran sam da će navijači imati uskoro priliku da uživaju i u golovima, i u asistencijama, i u fantastičnim driblinzima, jer je dribling, negde kažu, nešto i najvrednije u fudbalu, nešto zbog čega navijači kupuju karte, dolaze na utakmice. Sad, pitao bih te takođe jednu stvar vezano za ovo ispadanje iz Lige konferencije. Partizan imao saista sjajnu priliku da igra i treću godinu za redom grupnu fazu. S druge strane, taj koeficijent smo negde i odbranili, da sad ne davim mnogo oko toga. Ko je pratio emisije zna o čemu pričam. Partizan je svoj petogodišnji koeficijent odbranio, mogao je da ga poveća značajno ove sezone, nažalost nije uspeo. Međutim, hajde da... Mi navijači često to doživljamo kao tragediju, jel ti, ispali smo iz Evrope, ali razgovarali smo i ti i ja, i većina mladih igrača bi sve na svetu dala da igra u Evropi, jer je to najveća scena. Posle dobrih igara u Evropi, najlakše čovjek može, fudbaler može da se proda. Međutim, ti si mi rekao, nema veze, hajde da se fokusiramo na domaće prvenstvo, hajde da vratimo titulu u Humsku. Pa da, ja se tim volim da se sve dešava sa razlogom i nekako vjerujem da sada ćemo imati mnogo više vremena i bit ćemo odmorni da se fokusiramo na prvenstvo, što nam je jako važno, i naravno svi vjerujemo i želimo svim srcem da vratimo titulu u Humskoj DMS. Sad kreće taj, da kažemo, raspored utakmica na 7 dana, dok će naši najveći rivali, zapravo i TSC, i Čukarički, i Crvena zvezda igrati Evropu na svaka 3 dana, dok je za nas na svakih 7 dana neko finale, da tako kažemo. Pa da, naravno, sad ćemo da se fokusiramo na ligu, što nam je najvažnije. Jednostavno, eto. Ali Danci su, moramo biti iskreni, bili bolja ekipa od nas. Nije problem čestitati, nije problem priznati. Kako je tebi izgledalo da odigraš protiv njih? Odigrao si jedno polovreme u Beogradu, ušao si u Dansku u igru. Eto, setit će se navijači, pre 5 godina je Partizan njih pobedio u 2 meča. Međutim, ni tada nismo bili zaista mnogo bolji od njih. Neki bi rekli da smo možda odigrali iskusnije ili da smo jednostavno imali više sreće. Ali očigledno taj sistem koji su oni postavili pre skoro 10 godina sa tom akademijom u Gani, sa tim sistemom u kojem igraju mladi futbaleri, očigledno da to daje rezultate. Videlo se protiv Steaua, videlo se protiv Partizana, na kraju krajeva prošle sezone njima je za dlaku izmakla titula u Danskoj. I kako je izgledalo iz svoje perspektive igrati u tim mečevima? Pa, pre svega, to je jedno veliko iskustvo za mene. Norčeland je jako veoma dobra ekipa, oni su bili vice šampioni Danske iza Kopenhagen odmah i malo falo da budu prvi. Jedna jako fizički spremna ekipa i organizovana, i stvarno su dobri. Biće prilike za nadmetanje, naravno, u Evropi, u budućnosti. Uskoro počinju i kvalifikacije za omladinsku ligu šampiona, koju je Partizan izborio. Naravno, da poželimo sreću našim mladim futbolerima. Možda, ne znam kako to funkcioniše, da li će biti prilike, možda da im se priključujete i da, ti... Da, biće mesta za bonus. Ne znam koliko tačno bonus ima, ali će biti. Tako da, postoji vrlo dobra šansa da Partizan i omladinsku ligu šampiona pokaže... Pa recimo, eto, kao što je Hajduk Split prošle sezone sve iznenadio, došao je do finala, zašto da Partizan ne ponovi neki takav uspeh u omladinskim selekcijama? Načuo sam nešto da će se možda utakmica omladinaca u Ligi šampiona igrati na stadionu JNA, da će navijači moći možda i da dođu da podrže Partizanovu decu. Pa ja verujem da možemo da napravimo rezultat. Jednostavno, eto, opet, pa s pomoć navijača stvarno možemo sve i mi verujemo to. Veruju i sa igrači koji su 2006, koji su priključeni u Ligi, i verujem da treniraju, tako da nadam se najbolje.
Sada ima jedno dve nedelje da se odmorite, da se pripremite za nastavak prvenstva. Koliko god, ok, u Evropi nije to delovalo sjajno, ali u domaćem prvenstvu zaista ste ostvarili malte ne maksimalan učinak, da nije bilo onakve utakmice u Topoli koju ne bi komentarisao iz drugih razloga, verujem da bi učinak bio zaista i maksimalan. Najvažnije je bilo pobediti ove utakmice. Trenutno, početak je sezone, puno je oscilacija, ali na kraju se uvek piše rezultat. I verujem da slavili smo puno i bili smo presrećni nakon ove pobede protiv IMT, ali verujem da će se već za 2-3 dana to zaboraviti. Već kreće fokus na ono što je pred nama. Pretpostavljam da ćeš iskoristiti ove dve nedelje da se što bolje pripremiš, da što vrednije trenirate. Pa naravno, mi je stvarno bilo juče lepo vediti. Svi smo bili sretni, ali polako to zaboravljamo i okrećemo se s drugim obavezama. Sada ćemo iskoristiti ovu pauzu da se što bolje pripremimo, se uigramo za nastavak prvenstva i doćemo se do sebe da bude kako treba. Partizan ima šansu da posle maltene godinu i po dana ponovo zauzme prvo mesto, ukoliko u ovoj utakmici koja zaostaje sa Radničkim iz Kragujevca pobedi. Tako da to je nešto što je definitivno navijačima veoma drago, ali još draže bi im bilo ako bi se to naplatilo dodatno u derbiju koji nam se polako približava, čini mi se da je 27. septembra na programu u Humskoj. Igra se ok protiv tima koji igra Ligu šampiona, nije ništa sporno, ali Partizan je Partizan. Pa da, ali razmišljamo korak po korak, jednostavno imamo još dve ili tri utakmice do derbija. Mi ćemo na sve pobedi, pa kada dođe derbi spremat ćemo se da što bolje odigramo i da pobedimo. Tako je, vrlo, vrlo zrelo razmišljanje, ja malo trčim pred rudu, već mi je derbi u glavi već neko vreme, ali pitao bih te negde i pred kraja ovog razgovora takođe, sa kim se najviše družiš iz Partizana? Pa sa mlađim igračima, sa Matijem Stjepanovićem, Janko Vremovićem, Bojanom Mirčetićem. Matija Stjepanović, ja uvek kažem, budući kapiten Partizana i predvodnik jedne generacije nove. Ja verujem u to, on je stvarno jedan super momak i veliki profesionalac, jako talentovan igrač i verujem da će biti kapiten. Da. A ko su ti fudbalski idoli, na koga se to recimo ugledaš kao, ko je po tvojom mišljenju možda najbolji fudbaler na tvojoj poziciji da bi ti volio tako da igraš? Pa ne, stvarno dosta, nemam idola, iskreno da budem, ali dosta ne gledam, na primjer mi Tomu, što igra u Brightonu. Volim da gledam igrača koji podsjeća na mene. On se ja podsjeća na njih. Eto, dakle, to bi bio razgovor sa Nemanjom Trifunovićem. Nećemo puno da te zadržavamo. Bilo je veliko slavlje posle pobede nad IMT-om. Ja sam jedva spavao i ti gotovo da nisi spavao, tako da hajde malo da odmorimo, a navijači neka uživaju u ovom razgovoru koji smo za njih pripremili. Hvala na pažnji i nastavite da pratite Partizanov podcast.